ulazim u brak kalkulišući, ajde, zgodna je, lepa je, šta nam fali, mladi smo, ili prolazim i voz, daj da se zakačim za bilo koga, pa da mogu da rodim, bar da imam neki produžet. Nema ljubavi. Ja imam ljude koji nisu venčani u crkvi, imaju po troje dece. Neće da se zavetuju pred Bogom. Ja kaže, šta ako se razvedem? Gde će ti se razvedeš, imaš troje dece, jesi ti normalan? Pa žena ako ti ode, odneće ti kuću celu. Troje dece kad ti odu, šta imaš ti? Ostaneš kopanj tu, isečen, bez ploda, jalov, nikakav. Mora da postoji ljubav. Mora da postoji poštovanje. Znate šta je ova zemlja koju mi trebamo da poštujemo? Ona je samo pozajmljena od naše dece. A brak je zajednica između dvoje koji se vole. Deca su samo gosti u vašoj kući. Koji su tu došli da ih nahranite, obučete, naučite i pošaljete dalje. Na kraju krajeva opet ostajete vas dvoje. Deca koriste svaku pukotinu u braku. Znači, dođe kod mame i pita, mama, mogu da idem, ne znam, u grad u tom periodu? Kaže, pita tatu. On ode kod tate, tata, znaš, nisam bila prošli put, ovo, ono, mogu ja da odem u grad, tata dozvoli. I onda krene svađa između mame i tate, jer su obično očevi slabiji na ćerke, majke na sinove i onda se to koristi. Ja sam se recimo šokirao kada je moja ćerka, pošto sam se dosta selio, došla u osnovnu školu i u svom odeljenju, kaže joj drugarica, mrtva ladna, što bi se reklo, o pitanju, kad će tvoji roditelji da se razvedu? Kaže, kako? Ona je tek onda shvatila da ima malo održanih brakova u odeljenju, da su uglavnom deca razvedenih roditelja. Pa kaže, znaš ti kako, kaže, to dobro, možeš da ih koristiš za šta hoćeš, moraju da ti kupe šta je tražiš, inače, ako majka neće da ti da, ti kažeš, ja idem kod oca da živim kod njega i tako možda ih ucenjuješ. Šta će odrasti od te dete? Kako će to dete biti sutra sposobno za bračnu zajednicu? I upravo zato dolazi do tih iskušenja. Zašto bi došlo do iskušenja? Zašto bi mene neko iskušavao sa nečim što ja ne želim? To je jedno pitanje koje sam ja postavio na jednom predavanju kad se okreću momci za devojkama. Ideš sa ženom svojom ili sa svojom devojkom i prođe neka zgodna, lepa devojka i ti se okreneš, gledaš u nju. Ja sam postavio to pitanje, zašto? Jesi gladan? Nemaš dovoljno? Šta ti fali? Ako nemaš, onda raskini sa njom, pa idi dalje. A ne, nju držim kao neku siguricu, a ja sad vamo tražim sa strane. I znate šta, na moje iznenađenje, mnogo žena je branilo stav da muškarac, normalno je da pogleda u lepu i zgodnu devojku i da se okrene za njom i da je to u redu. Ja se šokirao, jel, šta će da radi ta žena ako se muž okrene za njom i pogleda je, premeri je, a onda se i ta devojka okrene prema mužu, pa ona njega premeri. Šta će onda ona da radi? Ona ih je bukvalno, neko, to je u redu. Znate, mislim, naravno, ne treba ona sa njega tu da bije, da on ne sme da se okrene. Sasvim je normalno da mi gledamo ovaj ceo svet koji je prelep i Bog je sve stvorio zbog nas, ali taj pogled je sumnjiv. Zašto bi gledao? Šta tražiš u drugom? Recimo, mi kad vidimo golo dete na plaži, kako se igra, kupa se u bazenu i tako dalje, ja ga gledam čije god da je dete kao roditelj svoje dete i meni je to slatko, meni je to zanimljivo. Sećate se onog skandala kada su uzeli decu našim ljudima u Americi, dete koje su ga slikali dok se kupalo golo. Njihove oči i njihov pogled na svet i naš apsolutno nije isti. Zato da bi čovek izdržao i tu preljubu i sve to mora da bude siguran sa tim što hoću. Ja imam svoju suprugu, imam svoju decu, ja gradim tu svoju kuću. Zašto da razgradim to? Zarad čega? Zarad zadovoljstva koje opet mogu da imam sa svojom suprugom.